Ovo ispada svaki put premijerno, a to i jeste tako. I prošli put je Mila bila premijerno pred kamerama, sad i Miona premijerno pred kamerama. Kad će onda biti treće, da već rezervišem, da stavim datum, da upišem u... Ekskluzivno za tebe ćemo da kažem, svoj dobar dan, Jovane. Dobar dan, ovaj, dobar dan. Mladin i Jelena, Sivać već znaju. Blic, kako ste svi, ovaj, trudne opet, treći put. Ekskluzivno za Blic, ekskluzivno za Blic. Vi ste svi trudni ili nisi, dobro? Ljudi se iznenade kad kažem da nisam trudna. Ja sam se već ponadao, to mi je priča, imam naprima sve trudne. Trudna Jelena, ponovo. Svake godine se trudi, narod razglaba na Instagramu kad kažemo godinu i nešto razlike, nekoliko dana i onda oni kažu to je nemoguće, kako to se rode, zar nije beba u 9 mjeseci u stomaku i tako, narod je naš mnogo bistar, naš i onda stvarno pušti mi tako, pogotovo ove bakice. Jovane, drago mi je što te vidim, meni nekako takođe. Si svjež, hvala, imaš i ljetnije čizme hvala, i zimske sve. I sve svaka čast. Sve stižem, hvala, drago mi da ja vas vidim, lepo funkcionišete, na okupu ste, porodica se nekako širi, jel to znači da tu ne stajete? Nemo stajanje, bre, pa na šta bismo mi liči, da stanemo na dvije bebe. Prave breovi, tamo u komšije su sjedi po 5, 6, 7, 8, idemo mi. Ja, nama stvarno ulepšilo život, tako da i mi smo se super snašli i odlično se osjećamo kao roditelji, tako da nestajemo. Mila je sad veća, posljednji put kad sam je video, na koga sad ima najviše lika? Ko na majku, kaj prošli na majku. Put. Dobro, dobro, na znači što među vremenu nije promijenilo. Hoće onda Mila biti na tebe? Mi smo ti se nekako navukli na bebe i jednostavno... Nedostaje sada je ono malo trudno opet, znaš. A mora stvarno da bude malo, male pauze i onda idemo opet. Pet komada, rekla moja žena, može li pet, ako može, idemo Sani, pet. Sani, jeste tu definitivno odlučili petoro djece, to je to? Pet, bit će sigurno. Svaka čast, što se kaže, vi radite ovoj državi na natalitetu, 100%, nema šta. Kako se slažu Mione i Mila? Jel Mila već sad ima osjećaj da je dobila seku, jel malo ljubomorna što sad ona nije tu jedina u toj čitovoj priči? Pa znaš kako nije, Mila obožava. Znači, bukvalno ujutru kad se probudi, svako pokazuje rukom da dovedemo do Mione i onda ona ljubi, mazi. Nekad je ovako mazi pa onda uzme ovako pa stegne, zato moramo budemo non stop tu, ali evo je. Evo je smeška se, ali, ovaj, mnogo je problematično. Ali nije ljubomorna. Jedino kad se ja obraćam Mioni, na primjer kad kažem, kad je ona pored mene, a ja mi oni, mamino zlato, mamino život, a onda ona, ali nasmejana nije nešto ljudi. Tako da mislim da će ovaj Mila i da je čuva čak. Mila je mnogo problematična. Ja sam iskren. Evo, kaže mlade, Mila je mnogo problematična. Šta to znači? Mnogo je problematična. Mislili smo da je u vrtiću pišem, ali ona nije za narod. Znači, moraš da kriješ od javnosti, od oči javnosti. Što bi je sata to? Ona će morati neku vojnu školu i negdje ti ide. Da se disciplinuje. Ona haos radi. Sad će te napadne na tebe, vrlo. Ali vidi, sad mi se smeška, za sad je prijedna. Ona te navlači da ti glavu priđeš i onda da te udari. I onda ovako direkt. Da. Ali, ali dobro je, dobro. Voli sestru, ljubi sestru, sve. Pitala me di ste tovira ime Mijona sestra, to joj nisam dao. To joj nisam dao. Sad ime krštenje, daću joj da popije rakiju, da zapali cigar. E, to ste mi rekli da planirate svadbu i krštenje, jer niste stigli to sve da obavite. Znači, s jednom pričom sve lepo zaokružujete. Jeste. Pa da, crpino venčanje nismo obavili zato što je tad bio post kad smo se mi venčali. I sad smo zakazali venčanje i dan kasnije njihovo krštenje. To mi je onako, ja mislim, su dva najbitnija dana u životu. Yes. Jer da može isti dan da... Jel obe krstite ili krstite za Žamilu? Obe, dobro. Tako da, eto, to su neki lepi događaji koji nas čekaju, mislim, najlepši u životu. Vjerujte i da sam ja jedini u istoriji svoje porodice koji će se venčati. Stvarno, niko ti su crgi nije venčao. Sve komunisti bili. Svarno, nisam to znao. Svi. Stvarno, ni tata, ni deda, niko. Sve komunisti petokrake. Znači, ti ćeš sad što se kaže, ti to i ja. Tito i ja. Tito i ja. Ja sam bio mali i samo smiju da gledam film Tito i ja, Zoki onoga. Znači, ništa drugo nisi mogao. Ne, ništa. A sad, idemo, čiča, draže, gde tvoje dete, ono. Sve, tri prsta, to je to. Svi se prevrću, kreću, ali bože moj. Daj oci, daj. Jel ostavljate iste imena krštena ili mijenjate? Pošto znam da ona ima da hoće neko promjeni u crkvi. Ima i oni rođenje. Oni su već dobile im... Serafina? Da. Stvarno? Serafina ili... Stvarno Serafina? Jeste. Ona je Serafina. A ovo je Teofina. Teofina. Učito se ta imena, evo sad pripučujem po duže vreme da je neko iskoristio ta imena. Kad se rode, ode se u crkvu i pop kaže što po datumu, tamo imamo ta imena im dođe. Znači pop je faktički dodelio. Tih prvih 40 dana od kad se dete rodi, ode se do crkve da se uzme ta sveta voda s kojom se deca kupaju i da se dobije crkveno ime. I one su dobile, eto, i Mladen onda nekad
kad je Mila nemirna, uzmeta je kaže se, ne zove Mila, nego Serafima Sirica. Znači, kad je Njuna Patića Volčići mali, znaš da je? Njuna kao kaže, Servida, onda umiri se, kao kaže Milane. Znači, ona tačno zna, Mila je otprilike dođe kao neki nadimak, yes, skraćena. Ali zna, zna ona sve. To je Mila, sad će ono, Joco, zna, kaži Joco, Joco, blic, blic. Kaži. Ako kaže blic, da date po 1000 eura poslu. Može, može. Da mu uživio, kad si uživio, ona maša. Maša, znači prepoznajem. Vizila te. Je li tako, Mila? Malo su te bili skučili ovaj put, ali uvadne se neći poraki smo da budete malo opušteni. Dogovoreno. Jelena, kad smo već kod televizije Sega Media, jesi ti vraćaš na Re televiziju, znam da si sad na porodijskom, ali je ti u planu da se vratiš, znači tamo si još uvek, sve funkcioniše naravno, kako treba. Naravno, ja se iskreno nadam da ću to ostati do penzije, jer sam ja prezadovoljna naravno televizijom Pink i Red televizijom i naravno mojim nadređenim ljudima tamo. Imamo super odnos, super komunikaciju, ja sam prezadovoljna svojim poslom, tako da samo naravno želim ono da učim i dalje, da napredujem. I vidjet ću da mi sad kad se budem vratila s porodijskog, da za prvo emisiju ugostim muža i decu. to bi bilo super, pravo onako poveća priča. Ne, ja nijedam ko me da intervjuje, stvarno, ja sam rezervisan, tebi mogu uvijek dan intervju. Hvala, hvala. Redu, Icebox žene, a ostale, ne. Ostale ni na telefon, na što se kaže, ne vreš, blokiraš. Happy kao da nikad nisi bio tamo, sve nam je klipove onako vrisala žena. Imaš osjećaj kao da je bilo pre jednu 20-30 godina. Kupo, krivo kao mi je što je to život. Tako tamo sad. Nema ništa. Iskreno, tamo smo, ja sam od 2004. godine, tamo sam imam 3-4. Što se kaže, tamo ste vedrili oblači dok je bio reality. Da, ali krivo mi je zbog tih klipova što nemamo ni jedan. Od prve do zadnje sezone se je ta gospođena izbrisala i kao da nismo nikad postojali. Kada se vas zove, pitam, sam mi kaže da ugosti emisiju, ali postoji mogućnost da svi onako džuture uđete u Elitu 7. Kakvi ne? Mi smo ti u takvim poslovim obavezama, Jovane, mi pravimo kuće, vikendice, barnare. Pa ne hvalite mi se, daj da to vidimo, da snimimo. Ne volimo mi da se falimo. Ne voli, tak? Ne volimo se falimo. Nemo da snimaš, ugasi od oko priča, u stvari snima, jaj. Sad mi ćemo na mute mikrofon, da se ne čuje ništa. Vikendice, barnare, žena radi na televiziju, sad će još jedan biznis, djeku ću da zaposlim. A kad si počeo to sa, ne znam to sa brvnarama, kad si počeo to? 2 godine ima već. Dvije. Znači gradiš i izdaješ apartmane? Ne, pravimo za ljuda koja. On gradi, znači firma koja gradi. Građevinska faktički firma. Ja to radim, žena će biti opasno, snima na svim frontovima, tima. A žena radi marketing. Jes, žena marketing, a djecu ću da zaposlim, vjerovatno, Milu ću na trafik, one za trafiku, za narod, a u malu će da radi neđe u... Pa ne sam javno onda reći ni u kojoj ste vi lovi, 3-4 posla, ludilo, na sve strane, stižete. Ne pitaj da nam neko ne otme u djecu da traži otkup života ti. Ja ću reći te na Pink tamo, oni mi para. Ja moram da kažem da obožavam Elitu i Zadrugu, ja sam stvarno u tome... Kako vam se čini ova sezona? Najbolja do sada. Znaš kako? Najbolja. Pa meni je svaka sezona zanimljivija od one prethodne. Dobro. Molim te, počne da nas bije. Izvide, inače naše dijete nas bije, tako da... Oprostite nam. Ali volim da sam s ove strane, znaš, što se... Pitao sam za ulazak. Bila, evo još malo. Nešto mirna. Bili ste u pravu, 10 minuta, 15 i to je limit. Serafina. Serafina, smiri se. Ali volim da sam s ove strane, da pratim, da ispitam ljude šta se tu dešava, kako ljudi imaju mišljenje o zadrugarima, tačnije, kako se kaže sad? Elitarima, elitarima, tako je reziva. Elitnici, elitnici. Pa ne, to bilo bi... Vidiš kako... Previše. Mi gledamo našeg Miku Milusnića koji vedri oblači. Šta se dešava s Mikom Vuletiću? Čuo sam da ima svakakve neke životne priče koje bi mogla da dođe u prvi plan, a njega nema nigde, ni po tom planu, ni po pitanju žena. On po nama, kada mi gledamo vedri oblači sa Zadrugom, glavne priče ima Mika. Tako da ovo stalo sve pad u vod. Mi smo navijali da bude sa Anjeli, pa smo navijali da bude sa Omijenom, pa smo navijali da bude sa Urušem na kraju. Kad ništa... Sa lepi Mićo. Čak i Uroš izjavio da mu se sviđa. Da mu se sviđa. Ovo je fino da je Uroš mali. To je bila odlična reality priča. Sluša ovo. I Mika prije ulaska svoje ovo, kada je ušao, zaljubio. Mi ne znamo ni ko je ta, ni što je. On pozdravlja neku Lokicu. Znači to je neka spolja njegova partnerka, djevojka, šta god da to tako nazovem. Neka spolja, tamo se umirio totalno. A imao i drugi Janjuš, nam je mnogo zanimljivo. Dobro. Saneli s ovom pričom, s ovom... Što mislite tu oče, to da se... Da, dobro. Zaljubio se, zaljubio se, zaljubio se on. I on, naravno. Znači, misle da će tu Varnica, to što se pomirio sa ženom što spričaju da je ponovo u dobrim odnosima s njom, to izla sve pada u vodu. To niko ne zna, čuden je taj reality. Da sam ova, baš sam čitala na Pinkeresu, sinoć on je napisao, on je sinoć rekao, da on ima svoj taj neki cilj.
i da sad šta je njemu u glavi, ne znam, ali da, da mu prija, ne li prija, to se vidi. Sad, da li će sebi, da li će ovaj, da priđe tu granicu, to sad vidjet ćemo. Mislim, dobro se drži za sad, evo dva mjeseca. Vidjet ćemo, vidjet ćemo. Dva mjeseca, ništa. Anili, Stanija, Asmin, ta čita priča, to je malo mene spolje. Mene su Stanija i Asmin preslatki. Meni su oni da uđu, da sad... oni da uđu, meni su oni, ja mislim da oni su srodne duše. Ja moram da kažem, meni, ja sam, znaš kako, voljela od prvog dana, od kada Jane Luše pričala o, o cijeloj priči, ja sam žela da čujem i tu drugu stranu. I čuli smo intervjue njegovih roditelja i sestre i mogu da ti kažem da, da nekako više verujem u toj drugoj strani. Znači, Aneli? Ne, nego, nego, pa mislim, ovoj strani, toj svekrvi njenoj i... Aha, aha, znači više Asmin na ovoj strani. Jer svekrva nikad ne laže. Zato što nekako, znam ti što ona sad ovako... stup u kontakt sa Janjušem, ne pominje skoro više to dete. Meni to, na primjer, nikada neće biti jasno. Evo, ja sad imam decu, ja ne mogu bez deteta dana. Da mi ostavimo nju kod moje mame i mi onu... Mi, ja na mi plaćamo bre u dnevnu, po, poplavimo parket, digne se laminat. Ja, ovdje. Dva dana, ne može bez ja. Ne, oni po 9 mjeseci i 10. Čekaj, izdrže bez dece, bez sve. Ma idi bre. A šta? Nisu, svako ko uša tamo, hajde rečemo ženjen, izašao razvedeno, što je s tim ljudima. Da, što se to dešava, to ko čvrsti brakovi, na kraju se, se pukne. A kako se tebi to čini, Aneli, Stani, Asminja? Nikad, misliš da... nikad. Ko tu laže? Ajde tako, budemo konkretni. Tu laže Aneli, Aneli laže 100%. Misliš da ona najviše 100%. Tu pravi reality priču? Ti mjesec dana tužna priča, ti posle mjeseca razmišljaš o reality, duđaš da prosipaš tu a priču o reality. A i druga stvar, zar nije nju možda i čara? I ona to prelazila preko toga. Da, i... on pare, je izneo dokaze da ona znala za to i da je parama podmirivao, što bi se rekao sve to. Non stop priča, davo mi pare za ovo, pare za ovo. Non stop pare, pare, pare. Ne, misliš da ona najviše ne pare nedostajale? Ona meni nije tužna. Prevarena žena. Znači, žena koja je stvarno bila prevarena... Ona je nama lagana prevarena žena. Da, lagana. Ovaj, tako da, ne znam. Tako da, Asmin, je li Asmin, Asmin? Asmin, Asmin. Asmin i Stanije do pobjede ako uđe. I evo za kraj da Milo aj, više... Aj, samo još ovo da ti kažem. Sluša. Aj, da ne znaš da praviš pitu, ne pita pita sve. Stani, jel znaš ti jeco pitu da evo, sve uđe? Evo da kažem. Uletit ću, molim te potvrdi. Evo, javio se. Žena koja ne zna da pravi pitu, ta žena ne dovodite u kuću. Moja žena sve zna da pravi pitu. Pite, pite sa sirom, s mesom, stikicama, čak i neki jajni sastojak od kojeg ja poludim, eto to je to. Ali sve kako treba. Sve kako i treba. I za kraj da vas pitam da, da ne, ne maltretiram više Milu, Kačavenda i Jana Ćurčić, kako vam se ta priča čini? Kačavenda do pobjede. Znači, sviđam ja, se Kačavendi, stav to što se iznosi. Kačavenda do pobjede, šaljem glasove za nju, kad, kad nema više za Miku, šaljem za Kačavendu i, ne, i jedan za Uroša. Žena me oduševila, isto ti kažem, od kad je ušla. Mislim, drugačije sam mišljenja imala, sad kad je ušla, kad sam videla kako priča, kako razmišlja, top. I šta mi Stana Ćurčić, ako postoji mogućnost da uđe, da se obračuna i njih? Bilo bi top da uđe. Bilo bi odlično. Ovaj, neke punde, ja honorarno ulazi 100%, imam informacije. Ali i da ne uđe, kad će meni da vodi priču do kraja, tako da... Vuletiće, hvala vam puno. Ja bih samo ovako do sutra, sad sam vam preko sutra, preko sada do sutra, ali, ali nećemo Milu, čuje se sad i Miona. Hvala vam puno što ste mi ispoštovali i družimo se drugom prilikom. Vazna Jovane, vidimo se... Čekam sad treće dete treće pa da dođemo kad bude treće. Može. Ajde, Bože moj. Ajde. I kad Mila progovori da ti ona daje. Može, ja, dogovoreno. Mila, paži, vidimo paži se. Kaži blic. Kaži čao. Blic, kaži. Čao. Maši. Maši, šedi poljubac, šedi poljubac. Izvijete što nekog. Ćao.